Sotonska zamka, John Bevere. Biti slobodan od smrtonosne zamke povređenosti. Osmo poglavlje. Sve što može da bude potreseno, bit će potreseno. Kada neprijatelj trese, to je da bi srušio i uništio. Kada Bog to čini, on ima drugačiju svrhu. Želeo bih da se zahvalim Bogu za poruku koja se nalazi u knjizi Sotonska zamka. Postio sam i molio se za proboj i preokret u svom životu. Bog me je vodio do ove knjige koja je radikalno promenila moj život. Ovo moraju da pročitaju svi koji su u vodstvu. C.P. Novi Zeland. Tada je njegov glas uzdrmao zemlju, a sada je obećao: uzdrmaću još jednom ne samo zemlju, nego i nebo. Ovo još jednom pokazuje da će nestati ono što se može uzdrmati, to jest ono što je stvoreno, a da će da ostane ono što se ne može uzdrmati. Jeremija 12, 26 i 27. U prethodnom poglavlju smo videli da je otkrivenje Božje reči temelj na kome Isus gradi svoju crkvu. Videli smo Simuna Petra kako je ostao čvrst čak i kada su se ostali učenici sablaznili i otišli. Kada mu je Isus pružio priliku da ode, Simun Petar je opet rekao ono što je bilo usađeno u njegovom srcu. Hajde sada da vidimo drugi test koji je Simun Petar prošao. Noć kada je Isus bio izdan. Isus je sedeo sa svojih 12 učenika, zahvalio je Bogu i dao im je hleb i vino. Tada je dao zaprepašćujuću izjavu: ali evo ruka izdajnika mog sa mnom je na trpezi. I Sin čovečiji, dakle, ide kao što je uređeno, ali teško čoveku onome koji ga izdaje. Luka 22, stihovi 21 i 22. Kakva izjava! Isus je ovim rečima zapalio vatru. Iako je od samog početka znao da će biti izdan, ovo je bilo prvi put da su njegovi učenici čuli o tome. Možete li da zamislite nelagodnost u sobi kada je rekao da će jedan od njih, njegov saradnik, da ga izda? Učenici su počeli tražiti među sobom koji bi, dakle, od njih bio koji će to učiniti. Bili su šokirani činjenicom da bi jedan od njih bio u stanju da uradi nešto tako strašno. Motiv njihovog istraživanja o tome ko bi to mogao da bude nije bio čist. Ovo znamo po tome kako se završio njihov razgovor. Razlozi za sprovođenje ove istrage su bili sebičnost i ponos. Pogledajmo sljedeći stih. Luka 22, stih 24. A nastaje prepiranje među njima, koji bi se držao među njima da je najveći. Zamislite sljedeće. Isus im je rekao da će biti predat sveštenicima koji će da ga osude na smrt i prepuste Rimljanima da ga muče, šibaju i ubiju. Onaj koji ga izdaje je sedeo za istim stolom sa njim. Učenici su se pitali ko je taj, ali je sve završilo raspravom o tome ko je najveći i najbolji među njima. Ovo je bilo krajnje nepoštovanje, kao deca koja se svađaju oko nasljedstva. Niko nije mislio o Isusu, već su se takmičili za uticaj i položaj. Kakva nezamisliva sebičnost! Da sam ja bio na Isusovom mestu, verovatno bih upitao da li su čuli šta sam rekao i da li ih je uopšte briga. Iz ovog primjera možemo da vidimo koliko je ljubavi i strpljenja imao. Kada bismo bili na Isusovom mestu, većina nas bi rekla: izlazite svi napolje. Ja sam u najtežem trenutku u životu, a vi mislite samo na sebe. Kakva prilika da čovjek bude povređen. Možemo pretpostaviti da je ovu raspravu među učenicima započeo Simun Petar, jer je imao najdominantniju ličnost u celoj grupi i uglavnom je on bio taj koji je prvi govorio. Verovatno je podsjetio ostale da je jedini hodao po vodi. Možda ih je podsjetio kako je prvi imao otkrivenje o tome ko je Isus.
Moguće da je pomenuo i svoje iskustvo koje je imao na gori preobraženja sa Isusom, Mojsijem i Ilijom. Petar je bio prilično uveren da je bio najveći od dvanaestorice. Međutim, ovo nije bilo ukorenjeno u ljubavi, već u ponosu. Isus ih je sve posmatrao i rekao da se ponašaju kao prostaci umjesto kao sinovi carstva. A on im reče, carevi narodni vladaju narodom, a koji njime upravljaju zovu se dobrotvori. Ali vi nemojte tako, nego koji je najveći među vama neka bude kao najmanji i koji je starešina neka bude kao sluga, jer koji je veći, koji sedi za trpezom ili koji služi? Nije li onaj koji sedi za trpezom? A ja sam među vama kao sluga. Evanđelje po Luki, poglavlje 22, stihovi 25 do 27. Svrha ključanja. Iako je Simon Petar primio otkrivenje o tome ko je Isus, još uvijek nije imao Hristov karakter i poniznost. On je svoj život i službu gradio na prošlim uspjesima i ponosu. Pavle nas upozorava u 1. Korinćanima 3.10 da obratimo pažnju na to da gradimo na temelju koji je Hristos. Simon Petar nije koristio materijale koji su neophodni za carstvo Božije, već ih je zamenio snažnom voljom i samopouzdanjem. Iako nesvesno, on je i dalje iščekivao promjenu svog karaktera. Njegova preporuka je dolazila od ponosa života. Ponos nikada nije dovoljan da bi osposobio nekoga da ispuni svoju sudbinu u Hristu. Ako se ne bi uklonio, taj ponos bi u dogledno vrijeme uništio čovjeka. U knjizi proroka Ezekilja, poglavlje 28, stihovi 11 do 19, čitamo da je upravo ponos bio nedostatak u Luciferovom karakteru. On je bio Božji pomazani heruvim, ali je ponos uzrokovao njegov pad. Pogledajmo sada šta je Isus rekao Simonu Petru. Reče pak Gospod, Simune, Simune, evo vas ište Sotona da bi vas činio kao pšenicu. Evanđelje po Luki, poglavlje 22, stih 31. Ponos otvara vrata za neprijatelja da uđe i prorešeta Simuna Petra. Reč prorešeta je prevod grčke reči sinijazo, koja znači prosejati, protresti u situ, figurativno, unutrašnjim nemirima iskušati nečiju veru sa ciljem da je dovede do ivice uništenja. Da je Isus razmišljao kao mnogi u crkvi, on bi verovatno rekao: momci, hajde da se molimo i da svežemo ovaj đavolski napad. Nećemo dozvoliti da uradi tako nešto našem dragom Simonu. Ali pogledajte šta je Isus rekao. Ali ja sam se molio za tebe da tvoja vera ne prestane. I ti, kad se jednom obratiš, utvrdi svoju braću. Isus se nije molio za Simuna Petra da izbegne rešetanje u kome je mogao da bude potpuno slomljen. On se molio da njegova vera ne poklekne u tom procesu. Isus je znao da će iz ovog testa da izraste novi karakter, baš kakav je bio potreban da bi ispunio svoju sudbinu i ojačao svoju braću. Sotona je zatražio dozvolu da ozbiljno iskuša veru Simuna Petra, nadajući se da će je uništiti. Njegova namjera je bila da uništi ovog čovjeka koji je imao ogroman potencijal i koji je primio mnogo otkrivenja. Bog je međutim imao drugačiju svrhu za te potrese. Kao i uvijek, Bog je u prednosti u odnosu na đavola. Dozvolio je neprijatelju da u Simunu Petru protrese sve što je trebalo da bude protreseno. Bog je pokazao moje ženi Lizi 5 razloga ili 5 svrha protresanja. Prvo, da bi se nešto približilo svome temelju. Drugo, da bi se odstranilo ono što je mrtvo. Treće, da bi se požnjelo ili pokupilo ono što je zrelo. Četvrto, da bi se probudilo. I peto, da bi se ujedinilo ili pomešalo kako više ne bi bilo razdvojeno. Svako razmišljanje ili stav srca koji je ukorenjen u sebičnosti ili ponosu će biti pročišćen.
Kao rezultat ovog potresanja, Petrovo samopouzdanje je trebalo da nestane. Trebalo je da preostane samo čvrst Božji temelj. Trebalo je da bude svestan svog pravog stanja, da sve što je mrtvo bude odstranjeno, da se prikupe plodovi i da se on vrati istinskom izvoru. Trebalo je da prestane da deluje nezavisno, već da se oslanja na Gospoda. Petar se samouvereno usprotivio Isusovim rečima govoreći: Gospode, spreman sam da idem sa tobom i u zatvor i u smrt. Ova izjava nije bila plod duha, već njegovog samopouzdanja. Petar nije mogao ni naslutiti kakvi će ga potresi snaći. Juda protiv Simona. Neki misle da je Petar hvalisavac i kukavica. Međutim, kada je došla hramska straža u vrt da uhapsi Isusa, Petar je bio taj koji je potegao svoj mač i odsekao desno uho jednom sluzi velikog sveštenika. Nema baš mnogo kukavica koji tako napadaju kada su u manjini u odnosu na neprijateljske vojnike, zar ne? Petar je zapravo bio snažan, ali je njegova snaga bila u ličnosti, ne u Božjoj poniznosti, jer proces njegove promjene još nije otpočeo. Desilo se upravo onako kako je Isus najavio. Isti taj hrabri, snažni Simon Petar koji je bio spreman da umre za Isusa, koji je vitlao mačem u vrtu punom vojnika, našao se ispred obične služavke. Postideo se pred njom i porekao da poznaje Isusa. Neki misle da su potrebne krupne stvari da bi se ljudi spotakli i savlaznili. Ne, najčešće nas potresaju male stvari. Ovo pokazuje uzaludnost samopouzdanja. Petar se odrekao Isusa još dva puta, a tada je zapevao petao. Petar je otišao i počeo gorko da plače. Bio je potresen iz svog samopouzdanja i mislio je da se nikada više neće moći ponovo podići. Napustio je sve i odrekao se onoga što mu je duh otkrio. Simon Petar i Juda su na mnogo načina bili slični, uključujući i činjenicu da su se obojica odrekla Isusa u posljednjim ključnim danima Isusovog života. Ova dva čovjeka su se ipak fundamentalno razlikovala. Juda nikada nije čeznuo da poznaje Isusa na način na koji je Petar želeo. Juda nije bio utemeljen u Bogu. Izgledalo je kao da voli Isusa jer je ostavio sve da bi ga sledio. Putovao je sa njim, a izdržao je i određena progonstva. Isterivao je đavole, ozdravljao je bolesne, propovedao je evanđelje. Prisjeti se da je Isus poslao dvanaestoricu da propovedaju, isceljuju i oslobađaju ljude. Nije poslao jedanaestoricu. Ipak, Judino požrtvovanje nije bilo iz ljubavi prema Isusu. Juda je imao sopstvene planove od samog početka. Nikada se nije pokajao zbog svojih sebičnih motiva. Njegov karakter je bio razotkriven kroz izjave kao što je: Šta ćete mi dati da vam ga izdam? Matej 26.15. Zatim lagao je i laskao kako bi zadobio naklonost. Matej 26.25. Uzimao je novac iz zajedničke blagajne i koristio za lične potrebe. Jovan 12, stihovi 4-6. Lista bi mogla da se nastavi. Nikada nije upoznao Gospoda, iako je u njegovom društvu proveo više od 3 godine. Oba ova čovjeka su žalila zbog onoga što su učinili, ali Juda nije imao temelj kakav je imao Petar. Zato što nikada nije čeznuo da upozna Isusa, nikada nije ni dobio otkrivenje o tome ko je Isus. Da je Juda imao takvo otkrivenje, nikada ga ne bi izdao. Kada su snažne oluje udarile na njegov život, sve se protreslo i bilo je razneseno. Evo šta se dogodilo. Tada Juda, koji ga izdade, videvši da su ga osudili, pokaja se i vrati 30 srebrnika prvosveštenicima i starešinama govoreći: Zgreših što izdadoh nevinu krv. A oni mu rekoše: Šta se to nas tiče? To je tvoja briga. Tada baci srebrnike u hram, udalji se, ode,
i obesi se. Matej 27, stihovi 3 do 5. Juda se pokajao i znao je da je pogrešio, ali nije znao Hrista. Nije razumeo veličinu i značaj onoga koga je izdao. Rekao je jedino, zgreših što izdadoh nevinu krv. Da je znao Hrista i gospodnju dobrotu kao Simon Petar, vratio bi se njemu. I pokajao se. Čin samoubistva je bio još jedan akt življenja nezavisno od Božje blagodati. Ovaj potres je otkrio da Juda nije imao čvrsti temelj, iako je proveo 3 godine sledeći gospodara. Mnogi obraćenici su umolili takozvanu molitvu pokajanja, posećivali su crkvu, postali su aktivni i proučavali svoje Biblije. Iako su ispovedali Boga svojim usnama, sve je bilo uzaludno bez otkrivenja o tome ko je zaista Isus. Kada dođe do ozbiljnih razočarenja, ljudi se sablazne i razočaraju u Boga i ne žele više da imaju bilo šta sa njime. Čuo sam mnoge kako govore, Bog nikada ništa nije učinio za mene. Probao sam hrišćanstvo, ali moj život je postao još očajniji. Drugi kažu, molio sam i tražio od Boga da uradi nešto, ali On to nije učinio. Oni nikada nisu položili svoje živote za Isusa, već su pokušavali da se nekako uklope sa njim radi sopstvene koristi. Služili su mu zbog onoga što im je on mogao dati i pružiti. Takvi ljudi se lako sablažnjavaju i bivaju povređeni. Isus ih ovako opisuje. Tako su i oni što se seju na kamenitim mestima, koji kad čuju reč odmah je prime sa radošću, ali nemaju korena u sebi nego su nepostojani, pa kad bude do nevolje ili ih poteraju reči radi, odmah se sablazne. Primetite da je on rekao da se brzo sablazne jer nemaju korena, odnosno temelja, u sebi. U čemu mi treba da budemo ukorenjeni, odnosno utemeljeni? Odgovor pronalazimo u poslanici Efescima 3, stihovi 16 do 18. Treba da budemo ukorenjeni i utemeljeni u ljubavi. Naša ljubav prema Bogu je naš temelj. Isus je rekao, od ove ljubavi niko veće nema, da ko dušu svoju položi za prijatelje svoje. Jovan 15.13. Ne možemo da položimo svoje živote za nekoga kome ne verujemo. Mi ne možemo da položimo svoje živote za Boga ako ga ne poznajemo dovoljno da bismo mu verovali. Moramo da znamo i razumemo Božju prirodu i karakter. Moramo da imamo sigurnost da On nikada ne bi uradio nešto što bi nas povredilo. On uvek čini ono što je najbolje za nas. Ono što nam na prvi pogled može izgledati kao razočarenje, uvek će da izađe na naše dobro ako ne izgubimo veru. Bog je ljubav i nema sebičnosti niti zla u njemu. Sotona je taj koji želi da nas uništi. Često vidimo situacije u našim životima kroz naočare za kratkovide oči. One iskrivljuju pravu sliku. Bog gleda sa aspekta kakve su večne posljedice onoga kroz šta prolazimo. Ako gledamo na situaciju samo iz našeg ograničenog ugla, težeći trenutnom dobru i koristi, desit će se 2 stvari. Prvo, za vreme Božijeg procesa pročišćavanja mi ćemo lako upasti u zamku da budemo povređeni i da se sablaznimo Bogom ili nekom od njegovih slugu. I drugo, neprijatelj će moći lako da nas prevari. Sotona će koristiti nešto što izgleda tačno u određenom momentu, ali njegov ključni plan je da to iskoristi u svrhu našeg uništenja ili smrti. Kada smo utvrđeni u veri u Boga, nećemo se pomeriti iz pozicije u kojoj se Otac Nebeski brine za nas. Nećemo podleći iskušenju da se sami pobrinemo za sebe. Oslanjati se na Božji karakter. Jedan od načina na koje neprijatelj ljudske duše pokušava da nas odvuče od toga da verujemo Bogu jeste da izopači našu sliku Božjeg karaktera. On je to uradio kada je u Edemskom vrtu upitao,
Je li istina da je Bog kazao da ne jedete sa svakog drveta u vrtu? Izokrenuo je Božju zapovest kako bi napao i oskvrnuo njegov karakter. Bog je rekao, jedi slobodno sa svakog drveta u vrtu, ali sa drveta od znanja dobra i zla s njega ne jedi, jer u koji dan okusiš s njega, umrećeš. Zmija je zapravo rekla Evi, Bog želi da vam uskrati sve ono što je dobro. Božji akcenat je bio na sljedećem. Možete slobodno da jedete osim. Bog je ljudima dao ceo vrt da uživaju i dozvolio im je da jedu plodove sa svakog drveta, osim sa jednog. Zmija je u ženinim očima pokušavala da ocrni Boga i rekla joj je, Bogu nije stalo do vas. Šta li on to krije od vas? Ko zna kakve dobre stvari krije? On vas ne voli kao što bi to mislite. On sigurno nije dobar Bog. Žena je bila prevarena i poverovala je u laži o Božjem karakteru. Javila se želja da pogreši, jer Božja reč više nije bila izvor života za nju, već je postala zakon. A sila je greha zakon, kako čitamo u 1. Korinćanima 15:56. Neprijatelj ovo i danas koristi. On ocrnjuje Boga Oca, izopačuje njegovu sliku u očima njegove dece. Svi mi nad sobom imamo autoritete kao što su očevi, učitelji, poslodavci i vladari. Neki od njih su sebični i nemaju ljubavi. Zbog toga što su oni uzori autoriteta, veoma je lako njihovu prirodu i greške projektovati na Božji karakter, jer on je vrhovni autoritet. Neprijatelj majstorski izvrće sliku o Božjem karakteru tako što izopačuje naš odnos sa fizičkim očevima. U Bibliji čitamo da će pre Isusovog povratka srca očeva da se okrenu sinovima. Njegov karakter i njegova priroda će da budu vidljivi u vođama koje on postavlja i to će biti katalizator isceljenja. Kada znaš da Bog nikada neće učiniti nešto što bi te povredilo ili uništilo i da sve što radi jeste za tvoje dobro, onda ćeš mu se svojevoljno prepustiti. Tada ćeš prepustiti svoj život Gospodu. Ako si potpuno predao svoj život Isusu i ako si se prepustio njegovoj brizi, ne možeš biti povređen jer više ne pripadaš sebi. Oni koji su povređeni i razočarani jesu oni koji su došli Isusu zbog nečega što bi mogao da uradi za njih, a ne zbog toga ko je on. Kada imamo takav stav, lako možemo da se razočaramo. Zaokupljenost sobom nas čini kratkovidima. Nismo u stanju da očima vere sagledamo svoje trenutne okolnosti. Kada su naši životi u potpunosti u Isusu, onda spoznajemo njegov karakter i dobijamo njegovu radost. Ne možemo biti potreseni i razbijeni. Lako je postati povređen i sablazniti se kada prosuđujemo po našem okruženju i okolnostima u kojima se nalazimo. Tako se ne gleda očima vere po duhu. Često se dešava da mi Bog ne odgovori na način na koji ja osjećam da bi trebalo. Kada razmislim pojedinačno o svakom takvom slučaju, sve mi je jasnije i mogu da prepoznam njegovu mudrost u tome. Povremeno naša deca ne mogu da razumeju naše metode ili logiku koja se krije iza načina na koji ih vaspitavamo. Starijoj deci pokušavamo da objasnimo kako bi mogla da razumeju i prime mudrost. Dešava se da oni ne razumeju ili se ne slažu sa nama zbog njihove nezrelosti, ali kasnije u životu će imati prilike da shvate i razumeju. Ponekad se u takvim situacijama testira njihova poslušnost, ljubav i zrelost. Isto je sa našim nebeskim Ocem. U ovakvim situacijama vera govori. Verujem ti, iako ne razumem. U poslanici Jevrejima 11, stihovi 35 do 39, čitamo o onima koji nikada nisu vidjeli ispunjenje Božjih obećanja, ali koji se nikada nisu pokolebali. Evo tih stihova. Drugi beše pobijeni, ne primivši izbavljenje, da dobiju bolje vaskrsenje, a drugi ruganje i boj podnesoše, da još i okove i tamnice kamenjem pobijeni biše,
pretrveni biše, iskušani biše, od mača pomreše, idoše u kožusima i u kozijim kožama, u sirotinji, u nevolji, u sramoti, kojih ne beše dostojan svet, po pustinjama potucaše se i po gorama i po pećinama i po rupama zemaljskim. I ovi svi, dobivši svedočanstvo verom, ne primiše obećanja. Odlučili su da je Bog sve u njihovom životu bez obzira na cenu. Verovali su mu, iako su umirali, a nisu videli ispunjenje obećanja. Oni se nisu mogli sablazniti. Kada nosimo u sebi duboku ljubav i poverenje u Boga, mi smo tada ukorenjeni i utemeljeni u njemu. Nema oluje koja može da nas pomeri, bez obzira na to koliko jaka bila. Ovo nije rezultat jake volje i snažne ličnosti. To je blagodatni dar koji ima svako ko je svoje pouzdanje stavio u Boga i ko je odbacio pouzdanje u samoga sebe. Da bismo se u potpunosti prepustili, moramo poznavati onoga koji upravlja našim životom. Blagodat je data poniznima. Simon Petar više nije mogao da se hvali da je najveći. Izgubio je svoje prirodno pouzdanje. Jasno je video koliko je njegova snažna volja bila uzaludna. Morao je da se ponizi. Tada je postao kandidat za primanje Božje blagodati. Bog daje svoju blagodat poniznima. Poniznost je preduslov. To je bila lekcija koja se Petru urezala u pamćenje jer je kasnije o tome pisao u svojoj poslanici. A svi se jedan prema drugome opašite smernošću jer Bog se suprotstavlja oholima, a poniznima daje blagodat. Prva poslanica Petrova 5, stih 5. Petar je bio uzdrman do te mere da je razmišljao da odustane. Ovo vidimo iz poruke koju je anđeo gospodnji doneo Mariji Magdaleni pred grobom. Nego idite, kažite učenicima njegovim i Petru, da pred vama ode u Galileju, tamo ćete ga videti kao što vam i reče. Marko 16, 7. Anđeo je posebno istakao Petra. On je bio blizu brodoloma, ali Bog je u njega položio temelj. On nije mogao da nestane u potresu, već je samo mogao da bude osnažen. Isus ne samo da je oprostio Petru, već ga je u potpunosti obnovio. Nakon što je bio potresen, bio je spreman da postane jedna od centralnih figura u crkvi. Hrabro je govorio o Hristovom vaskrsenju pred onima koji su bili odgovorni za njegovo raspeće. Suočio se sa sveštenicima i velikim većem i sa velikim autoritetom i hrabrošću je stao pred njih, što nije bio slučaj kada se našao ispred služavke u noći kada su uhapsili Isusa. Istorija beleži da je Petar nakon godina vernog služenja bio naglavačke razapet na krstu. Insistirao je na razapinjanju naglavačke jer je smatrao da nije dostojan da umre istom smrću kao i njegov gospod, pa su mu tu želju ispunili. Više se nije plašio. Bio je kamen postavljen na čvrstom temelju, na steni. Nevolje u ovom životu će pokazati šta je u tvome srcu. Da li si se sablaznio zbog Boga ili zbog drugih ljudi? Testovi učine ili da postaneš ogorčen prema Bogu i drugim ljudima ili te ojačaju. Ako uspešno prođeš test, tvoje korenje postaje dublje, daje ti čvrstinu, stabilnost i budućnost. Ako ne prođeš test, postaješ povređen, što dalje vodi prljanju i gorčini. Gospode, služim ti. Pa zašto onda? Kada sam bio pastor u omladinskoj grupi je bio jedan 14-godišnjak koji je bio veoma cenjen od svojih prijatelja i vođa u crkvi. Bio je dobar đak i dobar sportista, bio je vatren za Božje stvari, predano je učestvovao u različitim projektima. Išao je sa nama na misijsko putovanje i tom prilikom je puno svedočio. U jednom periodu svog života provodio je 4 sata dnevno u molitvi. Mnogo toga je čuo od Gospoda i delio je sa drugima. Ono što je govorio drugima uvek je bilo na blagoslov.
Razumeo je da ga Bog poziva u službu i hteo je da postane pastor pre negoli napuni 20 godina. Izgledao je kao stena koja se ne može potresti. Voleo sam tog mladića, prepoznao sam Božji poziv nad njegovim životom i investirao sam svoje vreme u njega. Imao sam samo jednu brigu. Izgledalo je kao da ima previše pouzdanja u samoga sebe. Hteo sam da mu kažem nešto o tome, ali nisam imao priliku. Znao sam da će promene da dođu. Izdržao je nekoliko snažnih oluja u svome životu, ali je ipak ostao čvrst. Ponekad sam preispitivao opravdanost svoje zabrinutosti dok sam ga gledao kako odoleva ozbiljnim iskušenjima. Prošlo je nekoliko godina, on se preselio, a ja sam počeo često da putujem zbog službe. Ostao sam u kontaktu sa njim. Znao sam da će da prođe kroz proces slamanja. Nisam znao šta će da se dogodi, ali sam shvatio da je to neophodno za njega kako bi mogao u potpunosti da ispuni svoju službu. Ovo je bilo slično procesu rešetanja kroz koje je Simun Petar prošao. Kad je ovaj mladić imao 18 godina, njegov otac je oboleo od karcinoma. On i njegova majka su postili, molili i verovali u isceljenje. Drugi ljudi su im se također pridružili. Samo nekoliko meseci pre toga njegov otac je predao svoj život Isusu. Stanje njegovog oca se pogoršalo. Ja sam bio u drugom gradu, u Alabami, gde sam služio, kada me je nazvala moja žena i rekla da se javim ovom mladiću. Kada sam ga nazvao, mogao sam da osetim da mu je potreban neko da ga ohrabri. Nakon poslednje službe koju sam održao te večeri, vozio sam celu noć i stigao do njegove kuće u 4 ujutro. Stanje njegovog oca je bilo veoma ozbiljno. Doktori su predviđali da će živeti još samo nekoliko dana. Čak nije mogao ni da komunicira sa drugima. Ovaj mladić je bio pun pouzdanja da će njegov otac biti isceljen. Ohrabrivao sam njega i njegovu porodicu i nakon nekoliko sati sam otišao. Sljedećeg jutra smo dobili poziv i saznali da su stvari postale još gore. Liza i ja smo odmah počeli moliti. Dok smo se molili, Bog je mojoj ženi dao viziju kako Isus stoji pored postelje ovog čovjeka, spreman da ga povede kući. Pola sata nakon toga ovaj mladić nas je pozvao i rekao da je njegov otac preminuo. Te noći nazvao je svog bliskog prijatelja da mu javi da mu je otac umro. Kad se prijatelj javio na telefon, već je plakao. On je pitao kako je već čuo za smrt njegovog oca, ali prijatelj nije čuo ništa o tome, već je plakao zbog jednog od zajedničkih prijatelja koji je stradao u nesreći. U jednom danu ovaj mladić je izgubio oca i veoma dobrog prijatelja. Počelo je rešetanje. Bio je zbunjen, isfrustriran i otupeo. Izgledalo je kao da ga je napustila Božja prisutnost. Mesec dana nakon toga, vozeći se kući, ovaj mladić je naišao na saobraćajnu nesreću. Završio je kurs prve pomoći pa se zaustavio da pomogne. U oba automobila koji su učestvovali u nesreći su bili njegovi bliski prijatelji. Dvoje od njih su umrli na njegovim rukama dok je pokušavao da im pomogne. Moj mladi prijatelj je došao do kraja svoje snage. 3 sata je proveo u šumi, molio se i vapio Bogu. Gde si, Bože? Rekao si da ćeš biti moj utešitelj, a ja nemam utehu. Izgledalo je kao da mu je Bog okrenuo leđa. Međutim, ono što se desilo jeste da je njega zapravo po prvi put izdala njegova snaga. Postao je ljut na Boga. Zašto je sve to dozvolio? Nije bio ljut na svog pastora, porodicu ili mene. Sablaznio se na Boga. Bio je preplavljen frustracijom jer je osjećao da ga je Bog izneverio u trenutku kada mu je bio najviše potreban. Molio se. Gospode, služio sam ti i mnogo čega sam se odrekao kako bih te sledio, a ti si me sada odbacio. Mislio je da mu Bog nešto duguje. Mnogi ljudi su iskusili manje ili veće povrede i razočarenja. Mnogi su se sablaznili na Gospoda. Oni veruju da Bog treba da uzme u obzir sve ono što su učinili za njega.
oni mu služe iz pogrešnih razloga. Ne treba da služimo Bogu zbog onoga što On može da uradi, već zbog toga ko je On i zbog onoga što je već učinio za nas. Oni koji se sablažnjavaju ne shvataju koliki dug je On već platio da bismo mi bili slobodni. Zaboravili su na kakav način su oslobođeni smrti, gledaju fizičkim očima umjesto da gledaju duhovnim očima u večnost. Ovaj mladić je prestao da ide u crkvu i počeo je da izlazi sa lošim društvom po barovima i zabavama. Isfrustriran nije više hteo da ima bilo šta sa Gospodom, hteo je da izbegne svaki kontakt sa njim. Ipak nije mogao da izdrži duže od 2 nedelje sa svojim novim životom, jer je njegovo srce bilo duboko presvedočeno da je to pogrešno. Nakon 6 mjeseci je ipak i dalje odbijao da se vrati Gospodu, mada mu je bez Boga sve bilo nepodnošljivo. Izgledalo je kao da nigde nije mogao da pronađe Božju prisutnost. Prošlo je više od 1 godinu dana. Kroz nekoliko situacija ovaj mladić je imao priliku da se uveri koliko je Bog i dalje radio u njegovom životu. Vratio se Bogu, ali ovoga puta sve je bilo drugačije. Ponizio se. Nakon što se period iskušenja okončao, Gospod mu je pokazao da ga nikada nije napustio. Kada je obnovio svoj duhovni hod sa Gospodom, naučio je da stavi svoje pouzdanje u Božju blagodat, a ne u svoju snagu. Ostao sam u kontaktu sa njim. Više od 1 godinu dana kasnije rekao mi je stvari koje je video u sebi, stvari za koje uopšte nije znao da postoje. Rekao mi je, bio sam bez karaktera i površan u odnosima sa drugim ljudima. Otac me je vaspitavao tako da budem snažan, sam, svoj čovjek. Tako nisam mogao da rastem i napredujem na način kako je Bog želeo. Zahvalan sam Gospodu što me nije ostavio u takvom stanju. Ono što je najviše rastužilo moje srce nije bilo tumaranje naokolo po barovima i opijanje, već to što sam okrenuo leđa Svetom Duhu. Jako ga volim. Moj odnos sa Bogom nikada nije bio sladak kao sada. Mnogi potresi su ga snašli u životu. Samopouzdanje je bilo uklonjeno. Ovaj mladić je imao temelj kao i Simon Petar i nikomu ga nije mogao oduzeti. Umjesto da gradi svoj život i službu na ponosu, on to sada čini na Božjoj blagodati. Sablazni i povređenost će da otkriju slabosti i u našim životima. Često su one stvari u kojima mislimo da smo jaki zapravo mjesta skrivenih slabosti. One će ostati sakrivene sve dok ih snažna oluja ne otkrije. Apostol Pavle je napisao, jer mi smo obrezanje koji duhom Bogu služimo i hvalimo se Hristom Isusom, a ne uzdamo se u telo. Filipljanima 3:3. U sopstvenoj snazi ne možemo da uradimo bilo šta što bi imalo večnu vrednost i značaj. Ovo je lako reći, ali potpuno je drugačija stvar imati ovu istinu duboko ukorenjenu u našem biću.